Slovenija je užasno pod crnom magijom. Slovenija, pa ide Makedonija, pa Crna Gora. U Crnoj Gori sam vidjela kad smo u petak radile dole, kad smo radile ono Hajat noć, samo federaciju, i Crnu Goru, tada sam vidjela koliko je mnogo magije. Ljudi, ne možete da shvatite, verujte mi. Magija može da uništi ljubav, zdravlje, bogatstvo, nažalost, može da uništi život, može da dovede do smrti. I toliko je rasprostranjena poslednja 2 meseca. Slovenija, koja je prva ušla u Evropsku uniju, kod njih je tamo najgore. Pa ide Makedonija, pa Republika Srpska. A da. Stvari ide Crna Gora, pa Republika, Makedonija, pa Republika Srpska. Eto, najviše u Sloveniji. Ko bi rekao? Prvi ušli u Evropsku uniju, dobar standard. Ja to govorim unazad 6 meseci.